Gospodine Vujoviću. Hvala, tema je široka, vreme kratko i mi iz Samostalnog sindikata metalaca Srbije ćemo u cilju rasprave i plodne diskusije s nekoliko vrlo konkretnih i vrlo po našem mišljenju važnih stvari. Da bi industrijalizacija u ovoj Srbiji, da bismo razumeli tu reč i krenuli u nekom drugom pravcu, kada je industrijalizacija u pitanju, po našem mišljenju prvo treba zaustaviti taj pad koji već dugi niz godina po svim kvalitativnim pokazateljima proizvodnje ide na dole. I kada je u pitanju veličina preduzeća, broj zaposlenih, i kada je u pitanju profita koga ima, i kada su u pitanju zarade, mi imamo jedan drastični pad već 20 godina u ovoj Srbiji. Preduzeća nestaju preko noći, stečajevi se otvaraju, zatvaraju, broj radnika kao tehnološki i drugi viškovi nestaju, tako da smo sišli po našem mišljenju na donju granicu izdržljivosti broja radnika i nivo industrijalizacije u Srbiji, koja već, valjda je to svima poznata, itekako utiče i na budžet i na državu uopšte. Ako se ne zaustavi pad, nema reindustrializacije. U ovom trenutku ja ne vidim ni jedno preduzeće u metalskoj industriji koji nema tržišnu valorizaciju i koje ne može uspešno ili vrlo uspešno da prebrodi sve ove krize i da nađe svoje mjesto i u domaćem i u inostranom okruženju. Nama se najavljuje i dalje gašenje nekih preduzeća i to nije reindustrializacija, to je i dalje uništavanje preduzeća, uništavanje privrednog i državnog, da tako kažem, važnih stvari. Konkretno, da li u ovoj državi treba polja mehanizacija? Da li u ovoj državi trebaju saobraćajne sredstva uopšte? Da li u ovoj državi treba namenska industrija? Da li u ovoj državi treba mašinogradnja, elektroindustrija, proizvodnja mašina itd. Da li u ovoj državi konkretno treba IMT i IMR? Da li treba zavarivač u Vranju? Da li treba Bor? Da li treba fabrika kamiona u Kragujevcu? Da li treba bilo koje preduzeća metalske industrije koje god ovde pomognem? Da li to državi treba? Da li će država dalje prema takvim preduzećima da se ponaša kao maćeha, a čujem da državni političari izjavljuju da neće biti otpuštanja u javnom sektoru. Sad, ako neće biti otpuštanja u javnom sektoru, od čega će javni sektor da funkcioniše ako nema privrede? Mi treba da ovde kažemo da nema dalje propadanja privrede i da nema dalje otpuštanja radnika i u društvenom i u državnom sektoru kada je u pitanju privreda. I u privatnom sektoru, naravno. Dalje, ako ne zaustavimo pad, a onda ne stvorimo uslove za novo zapošljavanje, za rast kvalitativnih pokazatelja proizvodnje, takođe od ta posla neće biti ništa. A zapošljavanje u Srbiji je, po našem mišljenju, krajnje jednostavna stvar. Samo treba reći nekome da poslove sa domaćeg tržišta da domaćim preduzećima. I za početak će rast biti vrlo značajan, a to znači da se omogući, kao i u drugim državama, da se na tenderima javnih i javnih komunalnih preduzeća, da se na tenderima lokalnih samouprava prednost daje domaćim preduzećima. Dalje, zašto država ne uredi milje kada su u pitanju finansiranje proizvodnje? Evo, moje 25-godišnje iskustvo u privredi govori da je to neko zanimljivo trojstvo. Imamo privredu, imamo jeftine kredite kao što ih imaju u Nemačkoj, a koji su ovde bili 80. godina sa 1, 2, 2,5% kamate za obrtna sredstva koja bi okrenula taj ciklus proizvodnje. Mi imamo jedno dranje od strane banaka koji odobravaju kredite sa kamatom od 12, pa kako koga
do 20%. Ja sam pre neki dan bio u jednom preduzeću gde mi direktor kaže da je tragom najave države subvencionisanih kredita išao u banku da dobije taj kredit od 2-2,5% kamate. Tamo ga je taj direktor banke malo, iako se radi o velikom preduzeću veoma značajno za taj grad, malo ga je prorešeto i na kraju mu rekao da mu neće dati subvencionisani kredit. Znači, država mora uz zapošljavanje, o čemu sam napred govorio, obezbediti i finansijske uslove da bi preduzeća mogla da rade. Kada se govori o tržištima, nema prečeg posla ove države, već da o domaćem tržištu sam već govorio, ambasadori ove države dobiju striktni nalog da 99,99 svog posla rade za iznalaženje tržišta za naša preduzeća. I ti ekonomski ambasadori, već je kako se zovu, moraju da se stave u funkciju i da opravdaju svoja sredstva ili da se vrate u Srbiju. Dalje, treća stvar. Ako se ne nađu mehanizmi za razvoj kao najopštijoj smislu te reči, a to znači razvoj pre svega postojećih kapaciteta koji će se staviti u funkciju proizvodnje i novi razvoj za nova zapošljavanja, u tom tehnološkom zaostajanju taj jaz će se povećavati i država naša uskoro neće moći, to jest preduzeća naša uskoro neće moći zbog tog tehnološkog zaostajanja da dobijaju ni one tendere za koje se ja zalažem, pa neće moći ni na zemljama trećeg sveta, takozvanim zemljama trećeg sveta, gde vrlo se uspešno preduzeća metalske industrije vraćaju i to bez pomoći države, a kamoli da počnemo da izvozimo i da osvajamo Evropu, Rusiju ili Kinu. Dobro, Kina je nešto drugo. Imate još samo malo. Znači, bez tog razvoja to je ta treća i posljednja karika koju hoću ovdje da posebno napomenem, to je ta siva ekonomija koja razdire i porez i doprinose, a polako i destimuliše, odnosno uništava i običnu, odnosno legalnu ekonomiju. Siva ekonomija je kao rak ušla u ekonomiju i polako preuzima poslove, preuzima radnike i na neki način će dovesti državu u još veću krizu. Evo, hvala zbog vremena. Hvala vama, gospodine. Evo, ja ću se samo malo vratiti godinu i po dana unazad, godinu i po dana, pošto je gospodin Zec to spomenuo da je bila predizborna kampanja i nisu mogli da se bave normalno ni industrijom, ni raznim drugim problemima. Jedan od zahteva koji su industrijski sindikati iz Srbije prosledili u jednom svom dokumentu koji se zove Zahtevi, stavovi i mišljenja industrijskih sindikata Srbije, bio je da je Srbiji neophodno da se u sklopu nove konfiguracije vlade i ministarstava oformi Ministarstvo industrije i tehnološkog razvoja. Ali dok smo se mi setili to napisali, oni su već podelili kolač. Znači nema, jednostavno nekome to nije odgovaralo. Moj predlog jeste da bi ovo naše okupljanje ipak trebalo da rezultira nekim stavovima i evo, ja delegiram jedan stav, a to je da ipak pokušamo da dođemo od tog Ministarstva industrije i tehnološkog razvoja, zato što ste vi danas koji ste učestvovali svi ovde uspravo to potvrdili, da je to neophodno i da to u stvari treba da predstavlja jedan osnov građenja uopšte nezdrave industrijske politike koja je Srbiji neophodna. Takođe mi je jako drago što ja bogatu, uspešnu, srećnu Srbiju vidim samo sa jakom industrijom. I ko bude to hteo, on mora da razvije industriju. Ko bude hteo siromašnu, obezglavljenu, kao što smo danas, on će verovatno se baviti nekim drugim poslom. I takođe imamo predlog, poučeni nekim iskustvima nekih država koji su imali slične probleme, evo imamo preduzeće u restrukturiranju, ne znamo ko će biti živ, ko će biti mrtav za određen period vremena, to je da rukovodstva tih preduzeća postavljamo upravo na način kako sadašnja vlada to proklamuje, to je javni konkurs. Znači, kao za javna preduzeća što ćemo birati kao neka rukovodstva, pošto su i preduzeća u restrukturiranju državna svojina, kapital je u većini slučajeva 100% državni, isto tako da dođu ljudi koji će konkurisati da kaže ja ovo preduzeće mogu da izvučem ili ne. Ili pak da uvezemo menadžere. Ja se sećam ponude gospodina Kostića i još nekih
preduzetnika da svoje resurse uključuju to. To bi bilo blagotvorno, pazite, ali to takođe bi podrazumevalo da ti ljudi koji dolaze iz, da kažem, uspešnog kruga ljudi koji su u privredi, prihvate obavezu da u prvih 100 dana, posle prvih 100 dana podnesu neki izveštaj. Kao kad imate ono skijanje, znate, pa kad onaj krene na prvoj onoj kapiji, kad ga meri, on već zna da li će biti prvi, drugi, treći, sem ako ne padne. Pa da mi posle tih 100 dana vidimo da li ti menadžeri koje treba dobro platiti i tako dalje, idu nekim putem. Ako nije uspešan, da vratite pare, da imamo mehanizam da ga sankcionišemo. Ali pazite, još jedna stvar koja nama nedostaje, to je, mi zaista težimo nekim evropskim dostignućima, ali evropske ekonomije, evropsko društvo, evropska industrija je nešto što je jako daleko od nas. Mi smo se kao sindikati, i Zoran je to napomenuo, zalagali da mi uvedemo neka stara pravila koja su inače u Americi, u Evropi zadnjih 5-6 godina primjenjena, to je, sećate se, onaj državni intervencionizam. To ništa nije loše, pa država mora da spašava svoje resurse i svoju privredu ekonomiju. Nama to kažu ne možete zato što bi tada pali neki tamo dogovori, sporazumi i šta ja znam. Ali pazite, mi spašavamo glavu, sad nije, mi to ne radimo iz luksuza ili da bi se, ne znam, Bog zna kako neko bogatio. I takođe onaj protekcionizam. Znači, mora da se zna da neko ne može da bude pod istim uslovima tretiran kod nas u Srbiji određeni period vremena dok mi ne dođemo do neke, da kažem, zelene grane sa koje nam prestoji, da kažem, eventualno neki razvoj i neka sigurnost. I to su stvari koje su već poznate, pazite, to ljudi u prethodnoj vladi i ovoj vladi apsolutno znaju, ali oni jednostavno neće time da se bave. Zašto? Pa zato što im niko nije dobro, mi kucamo sada kao sindikati njima ovako lepo i uljudno. Ne, moramo nogama da otvaramo ta vrata. Mislim da će nas tada razumeti. Meni je drago što svi vi, profesori, pa čak i predstavnici ministarstva, privrednici koji su danas govorili, upravo potvrđuju naše razmišljanje kao sindikata. To je da mi reindustrializaciju Srbije moramo da prizovemo i da je mi omogućimo, zato što ispada da je ona u stvari jedino nama važna. A moj zaključak jeste da ona je važna i svim drugim segmentima srpskog društva, samo što to još niko nije rekao. Pa ajde da jedan od zaključaka bude da ovaj naše okupljanje upravo ode u javnosti da se kaže nama je od interesa, nama građanima Srbije, našem društvu, da industrija Srbije sutra bude uspešna i s te njene uspešnosti bit će i srpsko društvo uspešno. Hvala vam.